Hvala, Mića. Ajde, kad si već pomenuo Lunu, da čujemo i Lunu. E, hvala Bogu. Na, hvala, drago mi je da si završio napokon više vređanje mog dečka. Dobro veče. Dobro veče, Luna. Dobro veče. Ako pre svega želim da se vratim na to, na tvoje pitanja vezano, ovaj, po, to su upućena Marku. E, bih volao samo tebe da pitam, da li ti stvarno misliš da ja nisam devojka koja toliko vredi da mene muškarac može da voli istinski i da nije zaljubljena u drugu devojku dok je sa mnom? I da li misliš da ja nisam vredna da... Da muškarac može da me, sačekaj da završim, da me muškarac voli i poštuje kao jednu žensku osobu koja je zaslužila posle svega što je proživjela da bude srećna u ljubavi. A, Luna, mislim, ja treba pitam, ne ti mene, to dobro, je za početak. Dobro, ja ću mi boriš pošto sam se uvredila nakon tvojih pitanja koje si postavio Marku. Ja nijednom nisam pomenuo tvoje ime, niti sam tražio u tom kontekstu da odgovara meni da li on voli ili ne. Meni su uvreda, takva pitanja kada ti mom dečku postavljaš pitanja da li on dalje osjeća emocije prema osobi koja, s kojom više nema nikakav odnos. S kojim je imao neko drugarstvo pre mene i zabole me dupe jer su se ljubili, jer su se mazili, jer su jeli, pili, kuvali kafu, šta su. Mene to ne interesuje. A to niko nije ni rekao. Ja sam s tim dečkom sad u vezi i ako ima da me pitate nešto vezano za sada, ja ću da vam odgovorim. Da pričam o Dragani Mitar i o kuvanju kafe pre 3-4 meseca, mene to ne interesuje. I da je bio s njom i da nije bio s njom, to je bilo pre mene. I šta je problem? Ne razumem. Jer moguće da je ta tema toliko zanimljiva da vi morate u sred moje veze da sam ja srećna, da me zabole dupe za Draganu, Miću i ostale ljude, da pričam o tome kako je on imao nešto sa Draganom i da li on dalje ima sa Draganom i da li će on mene da povredi i da me iskoristi da me povredi, to je moja stvar. I neće vas da povredi, nego će mene da povredi. I treba da dobije džipa i ja ću da mu ponem da osvoji džipa i šta vas boli uvo i tebe, Miće, sve vas, što će o mene iskoristi i tako dalje. Ako ja osjećam ljubav prema s njegove strane svaki dan, a osjećam je, i ako sam ja srećna, šta vas briga? Vama je stalo do mene, vi se brinete za mene. Ja, Luna, tvoje... Ne razumem. Ja, ne samo razumem. Da završim, samo pitanje da završim ja. Novinara, ne na pitanje Marke Lunači. I uvijek ću odgovarati na vaša pitanja. Ja sam došao ovdje da odgovaram na to. Nisam došao da slušam Marka Mirkovića, Indijanca. Napušao se kurca Marko Mirković, jasno sad znači. Meni se napušao kurca, šta je problem? To je moje mišljenje. Zato što je mala pička, nema stava, nema ništa. Ja govorim, znači, on ima sa mnom problem, ja sa njim. On mene ne interesuje u životu. Znači, Luna, ja sam u njegovim godinama stvarao sve u životu. To državna prija, to treba da poštuje prvo moje godine i ono šta sam i ko sam ja, a ne da farba vrati masuje da piše kao ja držim reality pod kontrolom. I onda kad dođe u to reality kontrolu pitanje, onda kao kakav pička ova izbjegava odgovore i traži krivca u meni. Kao ja, šta ja, šta, šta? Ja se nikada, ni jednoj njegovoj devi nisam u životu u 20 minuta, jer sam u životu bila kakva djevojka. Ja što je kožen, ovo je za mene šprdnja, ja se ovdje šprdam. Ko mi je drag, stanje sad dobar, ko nije, stanje se šprdam, šta je problem? On kontroliš igru, on je reality igrač, on drži reality. On može se on meni da drži za kudece, za moja dva testisa, taj mangup iz Brusa, zvani Brusilica. Samo mi će donati. Znači, Luna, očigledno ti mene nisi dobro razumela. Znači, vašu vezu, očigledno, niko ne osporava i mi je podržavamo. Pa joj osporavaš ako ti posliješ mom dečku pitanje da li on dalje osjeća emoci prema Dragana. Ti ne gledaš reality, ne vidiš kako u nas dvoje, kako smo ne vidim. Ja se samo nadovezujem na situaciju i na ovo što ostali za drugari komentarišu. Mene zaboli uvo što ostali za drugari komentarišu, tebi to nije jasno. Dobro. Ne razumijem kako, meni je ponižavanje kada ti kao novinar koji navodno pratiš 24 sata ove reality, pitaš mog dečka da li ima emocije prema osobi s kojom se družuje pre 3 meseca. Ja to nisam čuo, ja to nisam da, pitao. Da, jesi, pitao si, ja sam čula pitanje, znači nemoj da me praviš budalom. I neću da slušam više ove gluposti da mi Mića pola sata drži predavanje i da mi vređa dečka. To je njegovo mišljenje, sve stoji, ali ovde ne vređam tebe, ti nisam, vaša veza mene ne interesuje. Ja pričam ne o vezi, pričam o njemu, ne o vezi. Rekao sam, možda on tebe voli, to se ne meša ti njega. Rekao, znači, mene to ne interesuje, mene to znači, samo kažem da, sa mnom je pričao plavom golu ovome džipu, šta je problem? Dobro, zbog džipa i prije, eto, istina, priznam i šta je problem? Priznam, jel ti lakše? Prizno mi je da je samo zbog džipa, eto, se sad sreći, ja što hoćete više koji kurac. To mene ne interesuje. Kad on proziva mene, proziva ja njega.
Dobro, eto, prizna mi da je zbog džipa i si sad sreća. Ali mora se žena ne meša u moje priče, realitiju. Vi ste odnušli pojedinačno i boli me kura za vaše veze. Ja se ne mešam. Ima da vas sve pojedinačno komentariše šta god radite. A kad uđe moja žena, onda vi napadate moju ženu. Mene ne zanima tvoja žena, ni tvoj život. Gospodo, ovdje sam ja sam i vi napadate svi mene. Ja sam jači nego svi si zajedno, zato što ja nema repove. Nikom nisam jebao, nikom nije jebao. Nisam ni nikog zaljubio, niko ni u mene. Ja sam čisto sunce. Čist. I ja sam čisto. Ja sam svoje sranja priznala i ne možeš da ga ne takariš ništa više. Tako da... Nego on. Nego on. Dobro, ajde, ali imaš se što pitanje za mene, da sada me neće da slušam više ovo. Ko je rekao da drži reality? Pošto on drži reality igrač, ja ga, evo, ja da njom pričam. Sve pričam, na primjer, o Štoliću, sve više o Milanu. Ne. O njemu koji drži reality. Onda dođe pitanje, krije mu Mića. Zašta? Ja zašta? Zašto? Šta? Ustaje govori neki dan kao ova dva mungusa. Koga šta pita? Kao se našao pobjeđen, za stolu se psuje majke 6 mjeseci, a rekao je ono kurac i on kao vi ti vriđaš mene ovo. Ne, traži problem. Ja ga ušte ne diram. Od 18 za drugana našao son da se on nešto buni. Kao. O tome je treba priznati cijelo vrijeme. Ja s tobom ne rekao 100 puta, s tobom ne da se svađam, mene svađa s tobom ne interesuje. Okay, on me dira, ovde... kad me god dira, najveć ga gomljamo. Tačka i kraj. Ok, ovdje nismo došli da se svađamo i vi to dobro znate i ako je, podržavamo definitivno ljubav između dvoje ljudi, to ste svesni i do sada smo uvijek to podržavali, tako i sada. Tako da ne vidim razlog, možda ishitrena reakcija, ali ok, ajde, nije shvatimo kao tako. Nije ishitrena reakcija uopšte. Slušala sam tvoje pitanja pomno i evo, tačno. Evo, ja sam primisljeno sve komuni u oči mojim, znači ja imam moje mišljenje. Rekao sam sinoć u oči, ako ona se mnoj ljutla. Ja mislim da se poslije psijatra pomirila sa njim zato što je rekao psijatra. To je moje mišljenje, ja kažem moje mišljenje. Ako nije tako, šta je problem? Znači, moje mišljenje je da je do novog promjena došlo zato što je nul neko psijatar. To je moje mišljenje. Šta ćemo staviti? Okej, upravo si. Hvala Miće, hvala Luna, to je to. Hvala i vama, dragi novinari. Uvijek me zovite, uvijek ću da vam odgovaram. Istina je samo istina. Istina pobjeđuje ko jedno slaže, istina ga zakrpa kao labina. Epa vidiš, ja nisam pobjedila, znači da istina ne pobjeđuje. Ja nikad ništa ne lažem. Ne pobjeđuje, istina ja sam bila druga. Pa dobro, ali istinu priča je sini i pobjeđuje. Pobjeđila je laž. Pobjeđuješ ove godine. Ne interes. Pa će se vrati dobro. Priča je istina, da ti ja kažem. Ako budeš pravo pobjeđuješ, nećeš gubiti sigurno. Pa ti ja garantujem otvrati.